Nakon što je videla rezultate koje je Darko Lazić postigao kada je smanjio želudac, Lepa Brena je poželjela da istu metodu mršavljanja primeni i kod svog supruga Bobe Živojinovića. Kako se šuška, on je u velikoj dilemi, iako bi Brena što pre da zakažu hiruški zahvat. Naime, njoj ne smeta toliko estetski Bobina demnina, ali kako i njega godine stižu, plaši se za njegovo zdravlje. Brene je jasno da njen vodeni nema karakter da promeni ishranu. Ona njega više i ne tera da drži dijetu, ali opet brine. Debljina nikako ne valja za srce i uopšte je loša po zdravlje, te Brena veruje da je ovaj popularni zahvat na želucu pravo rešenje za njenog muža. Boba pak i dalje okleva. Mnogo voli da jede kalorično i masno i uživa u hrani, u kuvanju, pravi je hedonista. Tako da je rekao da će možda i da zakaže operaciju, ali tek posle novogodišnjeg praznika. Završava dobro obavešteni izvor.